sada će nam se obratiti Jugoslav Ristić, predsjednik Veća samostalnog sindikata grada Kragujevca. Dragi prijatelji, kao što vidite, vreme za borbu je ponovo došlo. Ova generacija tu borbu započela je pre skoro 2 decenije. Danas su sa nama i oni koji su tada tek rođeni, a naša borba još uvek traje. I tako 157 godina. Ja ću, dok vam budem govorio, da zamolim ove momke u plavom što nose naše proizvode, da razmisle šta će da bude ako dođu sad iz Merkatora i kažu da ne možemo da sedimo na njihovoj teritoriji da budemo. Da li onda moramo da priđemo ovamo? I ko su ovi ljudi iz ove zgrade koji su nam uzeli sve? A vi se nalazite ispred vaše zgrade. Vi ste napravili ovu zgradu. Oni ne proizvode ništa. Oni prodaju našu muku i znoj i žive izvanredno. I imaju ovu zgradu, a mi radimo u halama od 1928. godine. Juče su izdali jedno saopštenje, verujte kako oni sebe zamišljaju kao jedan trust mozgova. Ja sam očekivao da to bude mnogo suvislije. Kažu, tačno ima nekih dugova 50 nešto miliona, a to je nastalo od 84. do 88. Znate, to kao može da zastari. Ma da je 1884. 88. Dajte nam bre naše. Znate, opet moram ovim gospodi policajcima da se obratim. Nedavno se jedan njihov kolega proslavio rečenicom: nemoj da nam rušite Beograd. Mi njima kažemo, i Beograđanima kažemo, i svima kažemo, mi volimo Beograd. Beograd je i naš glavni grad. Volimo i ovu zgradu. Ali dajte nama naše kragujevačke pare. Dajte ono što smo mi napravili, što smo mi zaradili, da imamo ovakvu zgradu mi u Kragujevcu. Oni jako greše, ja moram da ponovim jednu svoju rečenicu: nisu ništa naučili iz iskustva prethodnika. Ova glupost koju su radili sa policijom će da košta. Znači, verujte, koštaće ih, samo je pitanje koliko ćemo račun da im ispostavimo. Znači, veoma greše što se tako nadmeno ponašaju, verujući da su mnogo pametni i da imaju političku podršku. Ja pozivam novinare, pre svega, da provere kako oni troše novac koji uzmu od svih fabrika. Nema drugog termina, nego uzmu. Znači, navodno, oni 50% od dobiti uplaćuju u budžet Srbije. A šta je njima dobit? Razlika između onoga što prodaju i što nama plate. Znači, davno su neki političari govorili da, doduše kad se otiši s vlasti, da nama plate pušku 105, 106 dolara, a prodaju je 300. E pa, mi hoćemo da znamo koliko prodaju naše oružje. Znači, oni to ne prodaju što su sposobni i mnogo pametni kako su umislili, znate, nego zato što kad neko dođe da kupi oružje, ministri ih vode ovde, ne vode ih kod nas. Neka ih dovedu kod nas, pa da vidimo koliko će to, majko mu, onda oni da budu uspešni. Znači, neka znaju. Ovo što su ovde postavili, ne da ne možda prođemo, ali mi smo mirni ljudi, prosto nećemo ništa da lomimo, mi smo došli bre po naše. Neka nam daju naše pare da idemo kući. Ali, ako ne daju, ja vam predlažem, svi da ostanemo ovde. Znači, ovde dok ne daju, mi kad se vratimo kući, tamo više nemamo šta da tražimo. Znači, da izdržimo, da vidimo da li neće da daju, da vidimo koliko oni mogu, da vidimo zašto je ova država ima za sve sem za radnike, da vidimo kad sve zatvore, od čega će da živi i administracija i policija i zdravstvo i svi, a na dobrom su putu, jer više skoro ništa ne radi, ama to je potpuno beznačajno i to su sve lažni podaci koliko od njih zapravo radi. I zato ja vas još jedno molim, samo istrajno, znači budimo ono što jesmo, ne poznaju nas dovoljno. Ne znaju da nije isto tamo gde radi prva, druga industrijska generacija i gde radi 20. 157 godina tradicije jeste ono što sve nas obavezuje, jer mi to nosimo u sebi. Hvala vam
i ostajemo do daljnjeg ovde.